Zašto se su zgrade kao što je na primjer zgrada stare bolnice zaboravljene i napuštene? Tako zato što je privatizovano. I šta sad? Pa šta sad, jer možemo mi neku privatizaciju... Miševi, zmije, slonovi... Ne, to je drugo, ali da nekom naredimo da nešto tamo radi, struši, a imao je, kad je kupio, kad je kupio... Ima i rok privođenja na meni. Pa ne, kad kupite kuću, nema nekakvog roka privođenja na meni. Kad dobijete od nas zemljište, onda imate rok privođenja. Pa kad se sruši sve to, ne daj Bože, onda ćemo kukamo. Dobro, evo sad ovo je... Ne, ako stavio... ste vi kupili, na primjer, vikendicu, sad nisam. Kažem... Ako ste kupili na vrelu, ne mogu ja da vam kažem nešto ne, loša, ne, ne, loša vam je vikendica, morate da je popravi. Opet se ne slažemo. Slično je nešto. Dobro, ne, nešto je slično. U redu. On je kupio. Jeste prošli tamo? Hitchcock. Ali kupljena Hitchcock. Je nešto, ne smemo, privatna svojina u svetu je neprikosnovena. Znate za ono preko puta bile za plućne bolesti? Preko puta, preko puta mreka. Ajde da se vratimo. Okej. Okay. Privatna svojina je neprikosnovena. Ja sam rekao znači, da se kao što, kao što vi. Ne bi dali da vam neko pipne u dvorište bilo šta jeste vi za to? Nije isto. Pa nije isto je. Nije isto ovaj grad, ovo je ulica gde prolazi 5000 ljudi. Bez obzira, ako ugrožava bezbednost, možemo da naložimo rušenje bilo čega, ako ugrožava bezbednost, jer je bezbednost iznad toga. Ako loše izgleda, ako je zapuštamo, ne možemo ništa.